Upozorenje svima koji su delili piratsku verziju filma Toma. Uklonite snimak ili vam sledi krivična. Film Toma našao se na meti hakera pošto je tokom vikenda postavljen na više internet sajtova. Cela drama desila se kako navodi Kurir istog dana kada je reditelj, scenarista i producent ovog ostvarenja Dragan Bilogrlić slavio 58. rođendan. Pravovremenom akcijom najveći broj postavljenih videa odmah je uklonjen, a linkovi su oboreni. Producenti ovog filma su u saradnji sa Odeljenjem za visokotehnološki kriminal Mupa Srbije protiv svih lica koja postavljaju ovakve sadržaje na internet podneli krivične prijeve zbog piraterije sa zahtevom za finansijsko obeštećenje. Zbog hakera gubitek se procenjuje na više od milion evra. Nakon samo tri nedelje prikazivanja, film Toma Dragana Bjelogrlića oborio je sve rekorde sa 500.000 gledalaca, što je veći uspeh nego što je imala i Zona Zamfirova. Samo u bioskopima je zaradio gotovo 2 miliona dolara prema podacima Box Office-a. Dugo se nije desilo da neki domaći film procuri nelegalno na ne internet. Slično su prošli pre neku godinu i autori Južnog vetra. Prema nezvaničnim podacima, piratsku verziju filma Toma za sada je pogledalo 50.000 ljudi i trenutno se čeka zvanično saopštenje produkcije o ovom slučaju. Svi uočeni korisnici koji su neovlašćeno delili film Toma Obavešteni su da će ukoliko sa svojih naloga ne uklone sporni materijal, protiv njih biti podneta krivična prijeva tužilaštvu za visokotehnološki kriminal. Prijeva će se odnositi na direktnu umešanost u neolašćeno iskorišćavanje autorskog dela ili predmeta srodnog prava, kao i materijalnu nadoknadu za štetu nanetu delovanjem, navodi se u saopštenju producenata. I proteklog vikenda u bioskopima ga je pogledalo 75.000 ljudi. Zašto ljudi dalje idu u bioskope? Pa jednostavno je, ne žele da im neko ukradeno delo šalje na mobilni ekran i da ga tako gledaju. Ljudi žele kompletan ugođaj koji će im dugo ostati u sećanju. Film Toma jednostavno nije za Instagram ili TikTok, zaključili su producenti ovog ostvarenja. Po zakonu je zabranjeno objavljivanje, snimanje i pravljenje kopija autorskog dela, što uključuje i skidanje na svoj kompjuter kao i upload na torrent sajtove. Propisane su kazne do tri godine zatvora, ali ukoliko se ovim putem pribavlja imovinska korist, u pitanju je pet godina zatvora. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.